Danas radimo usne. Malo ulepšavanja, pored ulepšavanja zuba mi se bavimo i nekim drugim vrstama ulepšavanja. Ovo je hijaluronski filer. Ceo postupak krećemo davanjem lokalnog anestetika da bi cijela intervencija prošla potpuno bezbolno. Nakon toga krećemo sa aplikovanjem hijaluronskog filera. Hijaluronski filer koji koristimo je marke Stilage. Prvo ističemo konture gornje usne. Ja držim Sašu, Saša drži Mariju. Marija drži Mariju. A ko će mene da podržava ovde? Nakon gornje usne prelazimo na isticanje kontura donje usne. U ovom slučaju bio je dovoljan 1 ml koji smo podelili na 0,6 ml u gornjoj usni i 0,4 ml u donjoj usni, s obzirom da je gornja usna manja. Preživela, anestezirana, Ali srećna. srećna. Ja volela? Ne, malo anestezija, ali ovo ostalo ništa. Apsolutno bezbolno, ne mogu da pričam. Ne može da priča koliko to. Kako vam se sviđaju ove divne usne, pišite nam u komentarima.